Poštovani gledalci, dobro jutro, dobrodošli na kanal Naša Balkan Televizije. Pratite naš jutarnji program pod nazivom Uz jutarnju kaficu. Ja sam Tamara Stojmirov, tačnije Uz jutarnju kafu. Ja sam prekrstila našu emisiju, ali svejedno, važno je da se u ovoj emisiji trudimo da odgovorimo na sva vaša pitanja, tako da ako želite da se priključite, da postavite neko pitanje, to možete učiniti pozivom na broj telefona 011-415-9800. Moja prva gošća ovoga jutra je Milica Đurđević, potpredsjednica Srpskog sabora, zavetnici. Milice, dobro jutro, dobro mi došla. Dobro jutro, bolje te našla. Kako si? Evo, dobro je. Radno? Radno, da. Radno. Žalila si mi se malo u šminkernici, ima mnogo posla ovih dana. Jest. Ali dobro, to je nekako svakodnevnica kada su političari u pitanju. Pa jest, ovih dana zaista dosta i nastupa i emisija i razgovora s ljudima i obilazaka odbora, ali dobro, u svakom slučaju raduje me da je tako da smo uorni za rad. Inače moram da pomenem i da je naša delegacija predvođena predsjednikom pokreta trenutno u Moskvi na sastancima sa našim prijateljima, pre svega sa gospodinom Baburinom, sa gospodinom Olegom Zizom, koji je dobio i značajna priznanja za doprinos jačanju srpsko-ruskih odnosa, sa prijateljima iz Jedinstvene Rusije, dakle vladajuće partije. Tako da, eto, to je negde i naš taj, dok mi ovde radimo na ovom unutrašnjem planu, i te kako smo angažovani i na unapređivanju tih naših, da kažem, diplomatskih odnosa koje imamo u Ruskoj federaciji. Mislim da je to važno i ono što mogu za sada da prenesem, još uvek do poseta nije završena, jeste da smo dobili ohrabrenje zaista od ljudi koji su istaknuti u ruskom državnom rukovodstvu, da će oni učiniti sve da pruže podršku Srbiji sada u očuvanju teritorijalnog integriteta i da se nadaju prosto da Srbija neće podleći pritiscima i potpisati bilo kakav oblik priznanja. Da, zašto je taj neki dobar odnos sa Rusijom nama toliko važan? Iako je to odgovor, pretpostavljam da mnogi znaju, ali za one koji dalje imaju neku nedoumicu. Često kažu Rusi nam nikada nisu pomogli, ali ako se ja dobro sećam, mislim da se sećam, nikada nas nisu ni napadali, zar ne? Tako je, pa vi ste već u jednoj meri i dali odgovor. Ja se izvinjavam. Mi smo malo na vi, malo smo na ti. Hoćemo na ti, da. Ajde, pošto je ovako, da kažemo, jedna neformalna emisija i spontana. U svakom slučaju, nekad je važno da pomenemo teme koje na izgled deluju poznato, opšte poznato, ali uvek treba podsjetiti na one činjenice koje nam se čine neupitne. Pre svega to je da je Ruska federacija zaista istinski saveznik Srbije. I sad će neko reći, naravno, da Rusija ima svoje interese i to je u redu. Znači, to nije apsolutno sporno. Ali, u istorijskom protoku vremena, interesi Ruske federacije su se u 99,9% situacija poklapali sa interesima Republike Srbije. Ono što je u jednoj meri sprečavalo našu puniju saradnju su dve stvari. Prva je ta da je Rusija tokom 99. godine zaista bila zemlja u kojoj se jako teško živjela, u kojoj je bila potpuno devastirana pod kontrolom spoljnopolitičkog faktora, drugih sila, dakle jedna razorena zemlja potpunog beznađa. I mi sada vidimo kako izgleda kad se taj veliki džin, taj veliki medved podiže i vraća se na čelo najvećih svetskih, ekonomskih i vojnih sila. I sada Rusija ima daleko više komocije i kondicije da podrži i zaštiti naše interese. Uostalom, Srbija je u očima zapadnog faktora oduvek bila ogranak rusofobije. Dakle, njihova srbofobija je ogranak njihove rusofobije. Oni nas tretiraju definitivno kao neke male Ruse na Balkanu. Naravno da je tu pravoslavlje važan faktor, naravno da su tu naše istorijske veze također značajne, ali i njihov cilj je da nama izbiju iz ruke mogućnost da mi vodimo jednu politiku ravnoteže i balansa, da sarađujemo s istokom i zapadom, kako bi nas potpuno izolovali i rekli ne, vi niste država koja odlučuje sa kim će imati međunarodne odnose, nego ste vi naša kolonija jeftine radne snage koju ćemo mi eksploatisati onako kako nama odgovara. Ozbiljni geopolitičari smatraju da je Balkan tačka koja je veoma važna za kontrolu Evrope, da je to zapravo jedan meki trbuh Evrope, a da je Srbija kao takva ključna zemlja Balkana, jer samo ona ima tu mogućnost da objedini države Balkana, naročito ako uzmemo u obzir da i brojni narodi na Balkanu nekih hteli to da priznaju ili ne, nije ni važno da na svako ima pravo da se izjasni da bude ili putanac, ali znamo šta su istorijske činjenice,
potiču od srpskog naroda i srpski faktor je prisutan u tim državama i u Makedoniji i u Crnoj Gori i u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj naravno. Tako da veoma je važno da mi shvatimo da je Rusija danas uspravna i moćna i može zaštititi naše interese, ali je bitno i što je do sada također sputavalo da mi budemo spremni da tu pomoć prihvatimo. Ja ne znam da li se vi sećate kada je Evropska unija uvela sankcije Ruskoj federaciji, predsjednik Vučić je izašao i rekao je jednu rečenicu koju čini mi se najbolje oslikala koliko smo mi servilni prema Briselu. On je rekao, mi nećemo subvencionisati našu poljoprivredu i naš izvoz zapravo u Rusku federaciju da se ne bismo okoristili ove sankcije koje Evropska unija uvela Rusiji. Pa to je istorijska šansa. Pa šta drugo Srbija može da čeka nego takve prilike? Pa zašto se mi ne bismo koristili? Pa to je naše legitimno pravo. Mi nismo članica Evropske unije. Mi nismo u obavezi da sledimo njihovu spoljnu politiku i da uvodimo sankcije. Mi valjda treba da imamo naše interese. Mi smo isključivo u obavezi da sprovodimo naše interese. I mislim da je to pokazalo koliko smo mi nespremni da tu saradnju sa Rusijom prodobimo. Znamo situaciju sa Rusko-Srpskim humanitarnim centrom u Nišu koji dalje čeka. Vidimo da se izbegava da se njima dodeli tamo diplomatski status. Sa druge strane, to je učinjeno sa pripadnicima. Šta bi to tačno značilo? Hajde i to da pojasnimo malo građanima. Da, to je isto važno da pojasnimo. Evo ovako, mi smo kao pokret organizovali velike masovne demonstracije kada je vlada usvojila zakon o saradnji sa NATO paktom, zapravo i Narodna skupština, u oblasti logističke podrške. Smatrali smo da je to upravo ono na šta pokojni predsjednik Slobodan Milošević nije želeo da pristane. Dakle, da NATO trupe mogu bez ikakve materijalne, krivične i prekršene odgovornosti krstariti našom teritorijom. Ja sam uvijek se trudila da to plastično objasnim. Znači, sada pripadnik NATO pakta može ući u ovaj studio, povrediti nekoga od nas, ukrasti nam nešto i ne odgovarati pred našim zakonodavstvom za počinjeno krivično ili prekršeno delo. Tako da mi smo u tom slučaju taoci NATO pakta. S druge strane, oni mogu da koriste naše kasarne, našu vojnu infrastrukturu. Znamo da i dalje imaju kancelariju pri Ministarstvu odbrane. Srbija kaže, mi smo vojno neutralni. U redu. Da li smo NATO paktu ovakva prava? Ajde da vidimo zašto je sporno da se Ruskoj federaciji, koja nema vojnu alijansu poput NATO pakta, nego njihovim humanitarnim predstavnicima da sličan status na teritoriji Niša. Njih tamo ima nekoliko. Za Rusiju je to važna poruka, jer bi se Srbija time obavezala u smislu očuvanja vojne neutralnosti i balansa i rekla, evo, podjednaki uslovi, iako i tada bi dalje NATO pakt imao više prava, važi i za jedne i za druge, i to je poruka da smo mi neutralni i da vodimo politiku ravnoteže. S obzirom da mi to izbegavamo, mislim da Rusija još uvijek ima jedan stepen zadrške u pogledu prema Srbiji, ali da s druge strane sve što su do sada uradili, i lobiranje u Interpolu, i lobiranje u UNESCO, ja sam bila u Moskvi kada smo čekali glasanje u UNESCO pre 2 godine i odgovorno tvrdim da nikada ne bismo sačuvali Pećku patrijaršiju, Dečane, Gračanicu, naše svetinje na Kosovo i Metohiji, naše kulturno blago da nije bilo Ruske federacije. Neka su samo to pomogli. Hvala im. Zato što znam da su lobirali kod islamskih zemalja, muslimanskih, koje bi inače glasale za to da se naša baština preda takozvanom Kosovu. Rusija je, zahvaljujući zaista svojom diplomatskoj aktivnosti, to sprečila. Mislim da mi nismo svesni koliko je taj evroazijski koncept postao jak, jer nama ovdje konstantno ispiraju svest propagandom da Evropska unija nema alternativu. Pogledajmo ulice Francuske, pogledajmo ulice Belgije, pogledajmo situaciju u Nemačkoj koliko su ljudi nezadovoljni. Da li je to budućnost kojoj mi težimo? Ako jedan Ramuš Haradinaj na potpuno direktan način proziva Federiku Mogherini da je ona odgovorna za prekid procesa, možete zamisliti kolika je lakrdija ta briselska birokratija. Ima neko na telefonskoj vezi, da čujemo što kažu gledalci. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje. Ja sam Miloš Dojčinović, objavljam kolumne za podgorički portal IN4S i znam da Milica isto sarađuje sa tim portalom. Dobro. I želim da je pitam koje kontramere treba vladu u Beogradu da uvede ovim takozvanim prištinskim vlastima povodom njihove odluke da formiraju vojsku Kosova. Dobro, hvala što ste javili. Evo, baš smo malo pre... Da pozovemo gledalce da čitaju kolumnu.
da pozovemo da čitaju portal divnog Gojka Rejčevića i divnih novinara, to je najčitaniji portal inače u Crnoj Gori i opozicioni. Malo pre smo vas pominjale u Šminkernici, da, verovali ili ne, tako da nam je baš drago. Što se tiče, evo ja ću ispričati recimo jednu situaciju, juče sam razgovarala sa jednom poznanicom i ona mi je rekla, ja odlično, evo Haradinaj neće da nam uvede takse od 1000%. Pošto se ona bavi maloprodajom, ja sam joj rekla da. To je kao kada bi ti sada podigla da majica koju ti prodaješ za 1000 dinara više nije 1000 dinara, nego je 10.000 dinara, a posle 2 nedelje najaviš da ćeš je prodavati za 100.000 dinara. Meni je sve jedno, ja neću kupiti ni u 10.000 dinara nešto što vredi 500 dinara. A ti onda meni kažeš, vidiš kako sam ja dobra, majica i dalje 10.000 dinara, nisam je poskupila na 100.000 dinara. Iako si ti našu trgovinu potpuno obustavila i meni je sasvim svejedno da li će tamo pisati 1.000 ili 10.000. Znači, to je tolika jedna zamena teze i toliko jedno zabašurivanje nekih činjenica gde i mi sami počinjemo da kažemo pa evo, ipak neće. Kako nama treba zapravo jedno da gledamo na taj potez? Naravno, znači to je pokušaj. Moje mišljenje i na osnovu zaista, ja se trudim da što više informacija dobijem i iz diplomatskih krugova drugih zemalja i ljudi koji se bave analitikom i u Evropi i u svetu, i jako s njima često razgovaramo o Kosovo i Metohiji, čini mi se da je to tema o kojoj najviše razgovaramo. Njihovo mišljenje, a i neki moj sud na osnovu analitike, jeste da su oni, da je ovo 5 do 12, da oni završe proces za okrušivanje takozvanog Kosova. I mi toga moramo da budemo svesni. To je prva stvar koja mora da nam bude u glavi kada budemo uopšte odgovarali nekakvim merama. Znači, oni idu sada na to da dođe do sukoba. Oni idu na otvaranje i zaoštravanje konflikta jer su svesni da su međunarodni kredibilitet apsolutno izgubili. Znači, ta priča je završena, to više ne treba niko da ima dilemu. Ono što mi imamo problem je što nemamo efektivnu kontrolu nad našim suverenitetom i nad našom teritorijom. Znači, mi nemamo vojsku, nemamo policiju, iako nam rezolucija 1244 pruža takve mogućnosti. Ali mi kao da imamo, ja sam slušala nedavno Marka Đurića koji vodi kancelariju za Kosovo i Metohiju i bila sam šokirana da taj čovek nijednog trenutka izlagajući od Kosovu nije pomenuo rezoluciju 1244. Zapravo ja ne pamtim kad je on to i učinio. Ali hoću da kažem da mi uopšte ne pozivamo se na dokumenta koje nam daju punu mogućnost da se odbranimo oko formiranja vojske takozvanog Kosova, da se odbranimo oko ovakvih mera. Mislim da je, evo, Ana Brnabić je rekla da je upućena žalba CEFTA, to jeste bila mera, čekam ćemo, kaže, 90 dana. 90 dana čekanja je 3 meseca. Za 3 meseca može da izbije rat, za 3 meseca može da se iseli ozbiljan broj Srba sa Kosova i Metohije, za 3 meseca mogu potpuno naši privrednici. Može i preko noći, svedoci smo istorije, ali tako? Naravno, a kamoli 3 meseca. Da li smo svesni šta u ovom trenutku znači 3 meseca? Evo ja malo pre kažem da se divim tebi koja svakog dana čitaš i pratiš dnevnu politiku, da budiš informisana koliko se vesti brzo kao na traci smenjuju. Druga mera koja ja prosto ne mogu da shvatim, da mi još uvek nismo tražili sazivanje sednice Ujedinjenih nacija. Znači, to je mera koja je ključna. Da vidimo šta ćemo da radimo sa pripadnicima KFOR-a, EULEX-a na Kosovo i Metohiji, da vidimo na koji način, jako je dobro i korisno to pozvati ruske pripadnike da se vrate na Kosovo i Metohiji, jer oni na to imaju pravo. Znači, nama je potrebno da uputimo takav poziv i da kažemo, mi nismo sigurni, KFOR nas laže. Rekli su nam prošli put da ovi neće biti na severu Kosova i Metohije, bili su. Znači, mi vas molimo kao državu koja poštuje naš teritorijalni integritet da budete tu prisutni. Takođe je bitno svakog dana insistirati da se takozvano Kosovo, koje čak i nije punopravni član CEFTA, nego preko UNMIK-a, isključi iz CEFTA, jer oni su prekršili CEFTA. Takođe je važno da mi šaljemo Evropi poruke. Ne da tu je sad prekinut neki dijalog i tako neke mlake izjave. Ne, ljudi, formira se velika Albanija. Znači, to je u pitanju i to je cela priča. Da li će Evropa da gleda nemo posmatranje velike Albanije? Neke zemlje naravno da hoće, jer one su u tome i kumovale. Ali nama je bitno da mi iznudimo njihovu reakciju i da ne dozvolimo da se oni sada prave kao da oni nisu svesni šta se iza brda valja, nego je reč o nekakvim taksama. Takođe je bitno da mi upozorimo da ćemo mi, ukoliko ovaj proces se nastavi obustavljene trgovine, biti prinuđeni da alternativnim putevima, čak i javno, dostavljamo robu
našem narodu na Kosovu i Metohiji. Pa neka nas o tome spreče. Oni najavljuju da će tu biti još dodatnih mera, mi ćemo vidjeti u kom će to smeru ići. Ali evo recimo jedna stvar koja kaže, kao Amerikanci, neki krugovi su protiv formiranja vojske takozvano Kosova. Sa druge strane njima 24 hamera, borbena vozila stiže. Znači, nemojmo da slušamo šta zapadni zvaničnici govore. Pogledajmo šta rade. Znači, oni nisu ništa preduzeli. Da je Brisel hteo, da je Washington hteo da se ukinu ove takse, one bi bile ukinute još kada smo nas dve o ovom razgovarali pre 15 dana dok sam gostovala kod vas u emisiji. Dakle, oni to neće, oni hrabre Albance i oni idu na to da iznude nas priznanje. Mišljenja sam da ove političke podele koje su prisutne posljednjih dana su za nas jako loše, da moramo da stanemo na loptu svi. Mnogo ima sukoba, mnogo ima zle krvi. To nije dobro. Znači, dajte da stanemo na lopti da kažemo, opozicija ima svoje zahteve. Ja sam protivnik i opozicije i vlasti. Mislim, kad kažem opozicije, mislim na ovu... Na te stranke koje pokušavaju sada da parazitiraju na zadovoljstvo. Što kažu prozapadne opozicije. Da, imaju tu jednu, da, imaju prozapadnu politiku, znači ne znači da se s njima smatram da vode istu politiku kao i aktualna vlada, čak ako ne i prozapadnju. A sa kim se vidite više slažete, sa ovima koji su na vlasti ili sa... Pa evo, ja prosto ne znam šta da kažem na to pitanje, jer to je, znate kako to funkcioniše u dvopartijskim sistemima u Americi? Kažu, to je jedna flaša sa dve etike. Znači, ista je politika, samo su etikete različite, ambalaža je različita. Koncept Evropske unije kao bez alternativnog puta je pogrešan. Svaka stranka koja se za to zalagala u prethodnoj vladi i koja se sad za to zalaže, vodi Srbiju pogrešnim putem. Znači, što se pre otreznimo, nije kasno, mi ćemo reći 20 godina smo na tom putu, kako sada da odustanemo. Znači, 20 godina propadam, i zbog toga ne mogu da odustanem. Pa ne, nego ću reći, ljudi, 20 godina dajem sve, dobijam samo nove ultimatume, otvorio mi se prostor, imam mogućnosti da razvijam odnose s drugim državama, što ne znači da mi treba da zaustavimo odnose sa Evropskom unijom, nego prosto da prestanemo da ispunjavamo ultimatume bez ikakvog razloga. Tako da ne postoji tu neka... Jer je cilj neizvestan u krajnjem slučaju, je li tako? Ispunjavamo njihove uslove i tako dalje, a ne znamo šta će zapravo biti, niko nam nije rekao gde je kraj. Ja bih se čak usudila da kažem da znam, da nećemo biti članica nikada, tako da, eto, to je nekako. Imamo sada rezultate ove vlade i imamo rezultate prethodnih vlasti i stranaka koje čine sada uglavnom opoziciju. I njih smo videli, ove sada gledamo. Znači, vidimo koliko propusta postoji, koliko neozbiljnosti postoji. Država je ozbiljno ugrožena. Imamo zaista 1000 razloga za brigu, i ekonomskih, i vojnih, bezbednostnih, političkih, i mislim da je nedopustivo voditi sada jednu politikansku utakmicu gde ćemo se utrkivati ko će kome da podvali, da poturi nekakav spin, kako se to sada popularno kaže. Znači, mislim da naš narod je umoran od toga i da čeka zaista jednu ozbiljnu državotvornu politiku. Lepo da čujemo šta kažu gledalci, dobro jutro. Dobro jutro, Užice, pozdrav za dve lepe i pametne dame. Hvala. Samo da vam kažem, sa Milicom se slažem 100%, mi smo se čuli da ne davim, znači sve je ovo okej. Samo da vam kažem da rešenje zna se šta je ODKBO, BRICS, to je naše rešenje. Druga stvar, Evropska unija. Meni je milo što će sad propasti ovo Engleskoj, pa će oni da se vrate u Evropsku. Vraćaju se oni, neće gore. Oni će organizovati novi referendum i narod će ponovo se vrati u ovaj bučkuri zvani Evropska unija. E šta je sad poenta? Pogledajte ko vodi Englesko, ko vodi Francusko, ko vodi Nemačku, to su obskurne ličnosti, sve vam je jasno gde to ide i gde vodi. Mislim, da ih ne analiziram, vi to znate izvanredno. Druga stvar, ovo što u Nišu ne dajemo ljudima. Ja da se pitam, ja bi u Nišu dao njima mnogo više od ovoga humanitarnog centra, razumete? Pa da vidim onda ko će da udari na Srbiju. Nema nama od Evropske unije ništa, mi se okrenemo sebi, našim vekovnim prijateljima, Rusiji, hvala Bogu Kina, sad tamo, još jedan pozdrav da vam ne oduzimam vreme, znate, isto mislimo i da ne zamaram gledalce. Pozdrav još jednom za dame i prijatno, živo. Dobro, hvala što ste se javili na šta redovni gledalac i baš sam razmišljala, je rusofil, baš sam razmišljala hoće li se javiti sada kada si ti tu i eto. Veliki pozdrav, zaista, drago mi je to da na sličan način razmišljamo. Što se tiče ODKB-a, znači ODKB nije isto što i NATO. Znači ODKB je potpuno drugačiji, to je jedna vrsta
bezbednosne strategije i strukture koja nam pruža mogućnost da zaštitimo svoj suverenitet. Jer, na primjer, ne znam koliko ljudi znaju uopšte evroazijske integracije. One nisu iste kao evropske integracije. Jer šta se dešava kod tih evroatlantskih integracija, ovih zapadnih? Oni ti kažu ovako, sad više ti ne vodiš računa ni o svojom zakonodavstvu, ni o svojoj spoljnoj politici, radit ćeš onako kako ti kažemo. I ti bukvalno utapaš se u nešto kao što smo se mi utapali u Jugoslaviju. Samo je ovo još teži oblik jer se zaista neki tuđini i stranci pitaju o našim sudbinama. A s druge strane, evroazijski koncept kaže ne. Mi ćemo sarađivati tamo gde su nam obostrani interesi. A vi čuvate svoj suverenitet i integritet. Imate pravo da i dalje vodite svoju politiku. Ako se ne slažete sa mnom, imamo možda različite poglede, niste vi dužni da uvedete sankcije nekome zato što sam ja uvela, jer to nije vaš interes. Tako da Rusija potpuno predlaže taj jedan novi model, i Rusija i Kina. I mi kažemo velike sile su protiv nas. To često se čujemo, ali tako? Ja samo pitam, a ko je to? Tu je samo Sjedinjene Američke Države. I ajde da kažemo Velika Britanija. Nemačka, pa to više nije velika sila. Odavno nije velika sila. Da li znate koliko američkih vojnih baza ima u Nemačkoj? Nemačka je potpuno pod kontrolom. Francuska, vidimo i sami. Znači, to je jedan fitilj je dovoljan da sve se obruši kao kula od karata. Imali smo sada teroristički napad u Strasburu. Tamo analitičari ne smiju da kažu odakle dolazi taj terorizam, nego kažu, eto, malte ne, nisu rekli baš lepo. Kaže, evo, iz svakog napada mi po nešto novo naučimo. Znači, oni se, shvatate koliko su oni, oni su vazali. Znači, oni ne smiju da podignu glavu i da su usprotive terorističkim napadima zato što su pod kontrolom. Tako da mi imamo Indiju, Brazil, Rusiju, Kinu, znači, to su zemlje BRICS-a, Belorusiju, Kazahstan. Znači, to je taj jedan drugi koncept zemalja koje pružaju ruke i koje svakako će biti važan garant našeg i ekonomskog oporavka i geopolitičkog uticaja. Što se tiče ovoga što je gospodin rekao za Rusko-Srpski humanitarni centar, da bi im dao više, koliko sam shvatila, vojnu bazu ili tako nešto, da onda ne bi mogli da se igraju sa nama, u svakom slučaju mislim da mi nedovoljno koristimo tu mogućnost da pošaljamo njima poruku, nemojte da se igrate sa Srbijom, jer Srbija ima mogućnosti da kaže, evo, mi smo danas i područje za nekakvu rusku bazu. Ja ne kažem da mi to treba sada da uradimo, ja jesam privržena neutralnosti, ali prosto treba da im pošaljemo poruku da ta mogućnost postoji, pa neka se malo zapitaju. Da, rekao si u jednom trenutku, Rusija ima zadršku prema nama, je li tako? Da. Da li je to zadrška ili je tolerancija, obzirom na to da i dalje se klackamo, kako to mnogi znaju da kažu, sedimo na dve stolice. Da, to si lepo formulisala. Hvala. Jedno i drugo. U suštini, tolerancija prema tim našim potezima koji nas nekako sve više približavaju ka zapadu, a s druge strane i zadrška u smislu još uvek, jer znate kako, mi ne znamo još uvek šta će biti naša spoljna politika. Ja mislim da predsednik države u ovom trenutku ne zna šta će biti, šta je njegova namera sa Kosovom i Metohijom i sa Evropskom unijom i uopšte sa konceptom. U velikoj meri je on odgovoran za to, jer je verovao u nekakve zablude i mislim da je on ili bio ubeđen da će da nadigra te zapadne političare, što je nemoguće, znači s njima kada se uhvatiš u kolo, tu izlaska nema, znamo kakvi su izlasci obično, ili su oni njega do te mere obmanjivali da je on u jednom trenutku rekao nemoguće da me sve ovo lažu, mora da ispune bar nešto od toga. Naravno, ja kada bih bila u prilici da razgovaram sa bilo kim iz državnog aparata Republike Srbije koji je odgovoran za ozbiljne stvari, ja bih rekla ključno ti je kada odeš na zapad da im ništa ne veruješ. Znači, sve slušaj, ništa ne veruj. Pođi od toga da će za sve da te prevare. Nije to moja mudrost i nije to moja pamet. To je kolektivna svest srpskog naroda koja je proistekla iz našeg iskustva tokom istorije. Ako mi ne koristimo iskustvo na ličnom planu, na kolektivnom planu, na nacionalnom planu, to znači da smo mi narod koji ništa nije naučio. I onda smo mi jedna masa za manipulaciju. Tako da mislim da Rusija čeka da vidi šta će biti naša politika, ali ono što je njima za sada obećano i čega se oni zaista drže, jeste da Srbija neće ući u NATO i da Srbija
neće uvesti sankcije Ruskoj federaciji. Ja mislim iskreno da mi, kada kažemo nećemo uvesti sankcije Rusiji, moramo da budemo svesni da Rusiju to neće mnogo ni zasvrbeti ukoliko bismo mi uveli sankcije. Ali a ne bi nas svrbelo. Ne bi nas, znači mi ne činimo uslugu Rusiji, mi činimo uslugu sebi, jer mi izvozimo više nego što proizvedemo ali na tržište Ruske federacije. Ali ta zamena teza je uopšte prisutna, evo, i po tom pitanju upravo. Predstavlja nam se to drugačije zapravo. Da smo mi važni jer mi Rusiji nećemo uvesti sankcije. Pa to je svako koji ole prati... Ko to radi i zbog čega? Pa, pre svega rukovodstvo to radi zato što želi da i dalje očuva birače, ajde da kažemo, ugrubo rečeno, rusofilske orijentacije. Jeste. I da kaže, vidite da vi da nismo mi baš toliko poslušni prema Evropskoj uniji, evo nismo uveli sankcije Ruskoj federaciji. Uvođenje sankcije Ruskoj federaciji bi bio jedan bumerang koji Srbija ne bi mogla da izdrži i to bi bilo zaista strašno. Tako da mislim da je to, lepo si rekla, apsolutna zamena teze i prikrivanje zapravo suštine. Ali, evo, pomenula bih, potpisana je, usvojena Marakeška deklaracija o migrantima. Znači, hoću na tom primjeru prosto da neke stvari ilustrujem. Deklaracija o migrantima, šta ona znači? Inače, da budemo realni, deklaracija nije obavezujući akt. Znači, ona nas u ovom trenutku s pravnog aspekta ne obavezuje. Ali ja, poznavajući naše političke predstavnike, bojim se da oni čak nekada su skloni tome da ispunjavaju ono što nije obavezujuće. Tako da me ne bi čudilo da oni prvi izađu i da kažu, mi ćemo prvi da podržavamo ono što tamo piše, da pokažemo da smo veći katolici od pape. O čemu se zapravo tu radi? Šta je tu jako opasno? Antimigraciona politika je politika, to je tema budućnosti. Znači, to je nešto što još uvek kod nas nije u potpunosti stiglo na dnevni red. A što je ključna tema kod svih partija... Kod nas ni budžet nije stigao na dnevni red. Kod nas, da. Pa dobro, mi kaskamo. Nas u ovom trenutku jedino vadi, koliko god to sada zvučalo paradoksalno, što imamo niski životni standard i što migrantima nije baš interesantno da ostaju ovde. Ali to će se jako brzo promeniti jer će oni biti prinuđeni da ostanu ovde jer ćemo se mi na tako nešto obavezati. Ja ne želim da plašim građane sa nekakvim teorijama zavere o ne znam koliko stotina hiljada, ali je činjenica da se otvaraju vrata dolasku migranata. Moja porodica je sačekala naše izbeglice iz Krajine, iz Bosne i živeli su kod nas u kući godinama bez ikakve nadoknade. Mi znamo šta znači izbeglištvo i mi smo tu da izbeglice prigrlimo. Znači ovo nije neki animozitet i neka ksenofobija. Ja znam šta znači izbeglištvo i znam šta znači ostaviti svoj kućni prag, ali budimo realni, to nisu migranti koji odlaze zbog rata. To su ekonomski migranti i to je plansko naseljavanje Evrope koje sprovodi Amerika. USAID, američka nevladina organizacija, je štampala mape migrantima i plaćala im transport, a na mapama je ucrtavala gde treba da idu i gde da naseljavaju. Znači, to je zaista jedna, to nije sada neki, nisam ja sada nešto to izmislila, to je dostupan javan podatak. Znači, oni planski naseljavaju. Šta je ova deklaracija koju smo mi potpisali? Ona sprečava, recimo, mene i tebe da javno govorimo o tome da se mi tako nečemu protivimo. Znači, ti sada kažeš, ljudi, ja mislim da je jako loše da mi, naše ljude, ovakvom politikom teramo da idu na zapad da žive ili na istok ili gde god ljudi odlaze sada masovno, recimo, i u Kinu da žive. Znači, mi teramo naše ljude da bismo doveli migrante koji će nam biti ovde radna snaga. Ja sam protiv toga. Po ovoj deklaraciji ti nemaš pravo to da pričaš. Znači, ti ne smeš više da digneš glas, to je kršenje u slobodu govora. Nemamo kontrolu nad granicama po ovoj deklaraciji. Sreća što ona nije obavezujuća, ali ako krene da se primenjuje, to bi to značilo. Nemamo prava da se raspitamo o podacima. Ti si sada migrant, dolaziš ovde. Ja nemam prava da se raspitam da li si ti učestvovala u ISIS-u, da li si ti imala bilo kakve terorističke aktivnosti, da li si prošla kroz njihove centre za obuku, da li si sklone nekakvim kriminalnim aktivnostima, da li imaš bilo kakav dosije i šta god. Nemam prava da imam tvoj zdravstveni karte, nemam prava ništa. Znači, ti si došla ovde kao tempirana bomba, izvini što sada prosto ovako koristim, ali možda ti nisi najbolja ilustracija za migranta, nisi sasvim sigurno. Ali za bombu ja sam. Za bombu ja si, da. Ali hoću da prosto na jedan plastičan način objasnim ljudima. Znači, mi onda puštamo
ne znamo koga puštamo. Pa čekajte, mi smo onda ludi, građani Srbije, što poštujemo ove zakone i u obavezi smo da se odazivamo nadležnim organima za različite istrage, provere i šta god. A migranti mogu da dođu ovde zato što su tako neke velike sile rekle da smo mi u obavezi da potpišemo tu deklaraciju. Evo, slično kao situacija sa Evropskom unijom. U obavezi smo, a ne možemo ništa da dobijemo. A nemamo prava, da. Znači, evo, zbog čega smo mi tu deklaraciju potpisali? To bih ja sada pitala momentalno predsednicu vlade, predsednika Republike, predsednicu Narodne skupštine. Ali su nam dali neko obrazloženje? Pa ne, to je ono kud su tu i mali muju, ali pogledajmo ko sve nije potpisao, nije potpisao Australija, nije potpisala Mađarska. Zaista, verujte mi, ja bih skinula kapu gospodinu Viktoru Orbanu za politiku koju on vodi. To je politika. Mi možemo imati s Mađarskom neke različite interese, pre svega u Vojvodini, ukoliko oni, ne daj Bože, budu imali neke pretenzije, ali taj čovjek vodi politiku za svoj narod i za svoju zemlju i to je za svako poštovanje. Mađarska je postala ozbiljna sila koja se odupire pritiscima i Brisela i Vašingtona i vodi svoju politiku, vodi mađarsku politiku. I ona kaže, mi ovo nećemo da potpisujemo. Izrael nije potpisao. U Belgiji je vlada izgubila većinu zato što je potpisala. U Holandiji istraživanja pokazuju da jedva 28% podržava ovakav projekat. U Nemačkoj je nastao haos u Bundestagu zbog ove deklaracije. Znači, niko nije za to. Potpisuju zato što njihove elite nameću. To je radila Angela Merkel, pogledajte kako prolazi. Ona sada mora da se povuče zato što je izgubila popularnost zbog takve politike. Znači, hoću da kažem da mi vodimo se prekopiranjem, evo to je sad popularno se kaže copy-paste, ono što vidimo da je tamo, ajde da se mi ne zamarimo, da primenimo i mi. A znamo... Kako se uvijek ugledamo na one loši? Kako se nikad ne ugledamo na one bolje? Ne znam. Tome, evo, ja prosto razmišljam o tom evropskom putu, gledam neke stvari koje su dobre u Evropskoj uniji i pitam se zašto mi ni jednu od tih dobrih stvari tokom 20 godina nismo preuzeli, jer činjenica je da smo mi mogli to i bez njihovih poglavlja. Zašto bi mene neko primoravao da ja učinim nešto dobro za svoju zemlju, pa valjda mi je to i cilj bavljenja ovim poslom, a sve ono što je bilo loše mi smo usvajali, pripisivali, usklađivali, znači evo model tužilaštva po njihovoj meri, model svesti po njihovoj meri, sve po njihovoj meri, znači mi smo naše živote organizovali po njihovoj meri. Očigledno da to tako ne funkcioniše, mora da se ljudi stavi tačka na to, znači mi smo njima predali mogućnost da oni odlučuju šta će biti sa našim suverenitetom na Kosovo i Metohiji. Oni nisu u stanju, govorimo o Briselu, Vašington jeste, ali neće. Oni nisu u stanju da jednog Ramuša Haradina, jednog teroristu i ubicu, koji se hvali u svojoj biografiji šta je radio, da njemu stanu na put. Pa čemu mi onda tamo da se nadamo? Evo, oko te deklaracije. Brojne zemlje nisu potpisale, u brojnim zemljama je nastala kriza zbog potpisivanja. Srbija je imala puno pravo da kaže, znate šta, hvala vam, a mnogo smo mi vaših deklaracija potpisali, ajde jedno da preskočimo. Dobro, ja bi to moglo da nam naškodi da smo to uradili, da smo preskočili. Znate šta, uvek vi zazivate njihovu... To je ta naša politika nezameranja. Ali, naravno, ali čekajte, dajte jednom da se ne zamerimo sami sebi. Tako je. Ima neko na telefonskoj vezi, dobro jutro. Dobro jutro. Je li imamo nekoga na vezi? Nema, da, niste bili strpljivi. 011-415-9800. Da napravimo neki zaključak sa ovom temom u vezi. Pa, evo, mogli smo, nismo, i sada šta je ono što možemo da očekujemo? Ono što možemo da, na osnovu ove deklaracije, da zaključimo, jeste da mi i dalje pravimo ustupke na svoju štetu i da mi i dalje posežemo za potpisivanjem onoga što nije u skladu sa našim interesima. Bojim se, ako se taj model bude preduzimao po pitanju Kosova i Metohije, po pitanju predaje naših strateških i privrednih resursa, da ćemo mi onda predavati i poslednje atome suvereniteta. Ja koristim uvek svaki javni nastup da pozovem vlast da to ne radi. Zato što oni u ovom trenutku predstavljaju državu čiji sam ja građanin, zemlju koja je za mene jedina. Ja nemam alternativu, za mene ne postoji alternativa Srbiji. Znači, mi možemo imati alternativne stranke, ali otadžbina nam je jedna. I mi moramo da koristimo svaki način da ih pozovemo da se otrezne od takve vrste poklonstva prema Briselu, Mogherinijevoj i tako nekim tim njihovim čatama i birokratama, i da trezveno sagledamo šta nam se dešava. Dešavaju nam se procesi u regionu. Gospodin se malo pre javio, Dočinović, čini mi se, iz Crne Gore. Hoćemo Crne Gore nakon uključenja? Hoćemo. Dobro. Dobar dan.
Dobro jutro, dobar dan. Dobro jutro, poštovanje, izvolite. Pozdrav svima. Dopada mi se ova tema koju je načela Milica, u migraciji, jer primećujem da ni jedna od tih patriotskih navodno stranaka do sada nije načela tu temu. Evo ni radikali koji se busaju u prsa da ne znam koliko se zalažu. To je vrlo interesantna tema. Znate šta, nemam ja ništa protiv migranata. Samo vera ta islamska ima svoj način života, svoju organizaciju države i potpuno je sve različito od nas. Neka oni žive kako žive, ali to je vrlo opasno. Znate iz kog razloga? Posle rata su tako Albanci iz Albanije prelazili na Kosovo, masovno i sa stokom i sa porodicom, i mi smo bili velikodušno i prihvatali ih, rekli pa njih muči Enver Hoxha i tako dalje, dok nije došlo ovo do čega je došlo sada, da su oni većinski narod dole bili i napravili su ovo što su napravili. I zato je vrlo opasno to da mi veći broj migranata ovde prihvatimo. To, ja ne znam zašto se o tome ćuti. Ovde kod nas se o tome strašno ćuti, ali o tome mora mnogo da se priča javno, jer to nije dobro za nas. Na kraju ćemo mi morati da odemo da živimo negde sasvim na drugom mestu, svi redom. Pa vam sad jasno zašto se ćuti. Evo, dali ste vi odgovor. Jer to nije dobro za nas. Pa nije dobro za nas, to je katastrofalno za nas. Osim svega što smo preživeli, što preživljavamo dan danas, bedu, ovo siromaštvo, ovo maltretiranje naroda kompletno danas što se dešava. Sad treba još da moramo da budemo prisiljeni da bežimo iz sopstvene zemlje. Ja ne znam šta se ovo našem narodu dešava. Mi koji smo se toliko borili kroz našu istoriju da opstanemo, na kraju nećemo moći da opstanemo. Ja bih želela da mi i gospođica Milica malo o tome objasni. Ne može ona vrlo blagonaklono gleda na ovu vlast i ova vlast to radi. To ne može tako više da opstane, ljudi moji. Pa mi ćemo stvarno morati da bežimo iz ove Srbije. Dobro. Ako se ovako nastavi. Hvala što ste se javili. Hvala lepo, doviđenja. Pa, gospođice Milice. Da, gospođice Milice. Pa evo, ja sam baš i otvorila jednu temu koja je produkt loše politike ove vlasti. Znači, moj stav apsolutno nije blagonaklon, ali ono što mene razlikuje od drugih opozicionih stranaka, što je meni država na prvo mesto. I ja se trudim da nekad izbegnem i kritiku, da ne bih otežala svojoj zemlji, pa i neku svoju. Meni je najlakše da sada ja ovde vodim neku retoriku koja je populistička i da kažem ua ovi, dole oni, napred ovi. Nije u tome, ljudi, stvar. Znači, mi smo se toga nagledali. Ja hoću da... Više smo se naslušali nego što smo se nagledali. Ajmo da nešto stvarno predložimo što drugačije, da izađemo sa argumentima. Gospođa je rekla da je stvarno ta tema nešto što je zapostavljeno i apsolutno jeste. Vidimo i zbog čega. Znači, to su neke zakulisne stvari koje se odvijaju. I naravno da je njihov cilj jedno nasilno i organizovanje menjanje demografske slike i Balkana i Evrope. Ako pogledamo kako izgledaju zemlje koje su primile veći broj migranata na različite načine u decenijskom procesu, vidjet ćemo da recimo u jednom Parizu mi imamo četvrti gde bukvalno pariška policija ne može da iskontroliše kriminal migranata, trgovinu na crno, gde recimo evo postoji situacija da migrant izvadi parket iz poda jedne zgrade i zapali vatru i greje se usred te zgrade. Hoću da vam kažem, policija mu ne sme ništa. Da ne govorimo o socijalnim davanjima koje traže i svemu ostalom, što ćemo mi naravno morati da plaćamo. Ja ne želim da budem ptica zloslutnica. Ja upozoravam na vreme i apelujem da oni ne primenjuju ono što je u deklaraciji, jer nas u ostalom to i ne obavezuje. I s druge strane, ono što mogu da najavim, i svakako pozdravljam ono što je gospođa sve rekla, jeste da ćemo mi od iduće godine organizovati više različitih okruglih stolova sa ozbiljnim stručnjacima, ljudi iz različitih oblasti, gde će nam glavno pitanje biti migracije, problemi, izazovi, šta to znači za bezbednost, šta to znači za teritorijalni integritet, šta to znači za naše stanovništvo i za naše građane, i naravno ponudit ćemo konkretne mere. To je naša razlika u odnosu na ove ostale. Znači, kako, evo mi imamo plan. Nije istina da ne može drugačije. Na vreme, ako otvorimo temu, jedino tako možemo. Ovo što je gospođa rekla za Kosovo i Metohiju, apsolutno se slažem.
Mi smo zatvarali oči pred nasilnim menjanjem demografske slike, usledili su progoni i teror i mi danas imamo stanje kako imamo. Da, dakle možemo da sprečemo. To je najvažnije, ja mislim, u ovom trenutku. Da li sada, ako krenemo da delamo, možemo da sprečemo? Ako jedna Mađarska, kao članica Evropske unije, ima pravo da kaže njima ne. Znači, ne može niko da mi kaže da mi nemamo pravo da kažemo ne koji nismo članica Evropske unije. Dobro, dobro jutro. Hvala. Dobro jutro. Dobro jutro želim. Htjela bih da pozdravim Nade iz Beograda. Htjela bih da pozdravim ovu mladu gospođicu i voditeljku programa i apsolutno se slažem u priče o migrantima. Da su sve apsolutno rekli kao što ja mislim. Dobro, je li imate neko pitanje možda? Pa imam pitanje, ne znam na koji način može da se reguliše sad situacija s obzirom da je poprimila velike razmere, mislim, ta situacija s migrantima. I ne može se baš dozvoliti njima da vršljaju po našoj zemlji kako oni hoće i udovoljavati im ono što ne možemo našim građanima da udovoljimo. Dobro, hvala što ste se javili. Hvala i vama. Jel ima istere ovome, njima udovoljavamo, našim građanima se ne udovoljava u toj meni. Da, pa ne udovoljavamo mi migrantima zato što mi sada volimo njih kao ljude. Mislim, kad kažem mi, pre svega mislim na državnu politiku, nego zato što mi udovoljavamo zahtevima Brisela i Vašingtona. Mi njima udovoljavamo. I mi zbog njih smo spremni da kažemo, evo, nema veze, naši građani su građani trećeg reda, koji su dužni da odgovaraju na obaveze, ali nemaju nikakva prava, ali migranti su beli medvedi, samo zato što ste vi to tako rekli. Dakle, mi imamo pogrešan potpuno koncept prema onima koji pokušavaju da ovde nama kroje kapu. Evo moj utisak šta je. Amerika živi od stare slave. Amerika živi konkretno u Srbiji, ako govorimo, od straha koji su ovde posejali 99. godine. Mnogo je ljudi koji je srećen, koji mi kažu, bojimo se da branimo Kosovo i Metohiju, bolje i da ga predamo samo da nas ne bombarduju, da nam opet ne ginu deca. Ja ljudima tvrdim, to se neće desiti. Oni više nemaju kondicije, to bi bilo njihovo samoubistvo kada bi tako nešto uradili. 99. godine su oni bili, imali su unipolarni poredak, jedina sila na svetu. Situacija više apsolutno nije takva. Oni nižu poraze širom sveta. Oni u Ukrajini neće da reaguju, koje je podeljan Ukrajinu su uništili. Pogledajte šta su radili od Ukrajine. To je jedna rasparčana zemlja samo zato što je slušala Zapad i zato što nije vodila svoju politiku. Devastirana potpuno, ta zemlja praktično postoji na aparatima. Tako da, pogledajte kako oni tamo seju strah i žive od toga i parazitiraju na tome. Nemojmo da imamo strah, oni nemaju više ni jedan štih u rukama. Znači, oni sada samo blefiraju, živeći od toga što su ovde ranije radili. Ostale su njihove strukture, i dalje oni rovare, i dalje oni pokušavaju da vrše uticaj, ali oni više nemaju kondicije da oni budu ti koji će Srbiju zasipati bombama i osiromašenim uranijumom. Ta priča je gotova i oni sada panično pokušavaju da zadrže poluge nekakvog svetskog šerifa koji će nama ovde da određuje šta ćemo da radimo. Inače, američka ambasadorka Nikki Haley prošle godine je pri Ujedinjenim nacijama rekla za ovu deklaraciju, kaže, Amerika to neće. Mi hoćemo da kontrolišemo naše granice i da mi odredimo koje ćemo migrante da pustimo, koje nećemo. Znači, sve što oni neće i što ne puštaju kod sebe, pa evo, to je slučaj ni sa nevladinim organizacijama protiv kojih se ja borim, to su ove prozapadne nevladine organizacije koje što uzimaju novac iz Soroševih fondacija, em još ih i naša vlada kroz različite nivoe finansira. To mislim, kad kažem na vladine organizacije, mislim na Fond za humanitarno društvo Nataše Kandić, Sonju Biserko, Borko Pavićević i te ljude koji isključivo vode tu antisrpsku propagandu. I ja kažem ovako, ajmo da usvojimo zakon i da kažemo, hoćemo da regulišemo, da vidimo kako vi dobijate novac, od koga dobijate novac i šta radite. Vas plaća strana ambasada, vi se bavite politikom u Srbiji, to ne može. I sad, pogledajte, oni kažu, vi ste protiv demokratije. Pa ne, pa to u Americi vam je zabranjeno, na koju se vi toliko pozivate. Jer Amerika to svoje đubre, metaforički rečeno, izvozi, ali ne da kod nje da postoji. Znači, ako se vi pozivate na tu Ameriku, pa pogledajte kako tamo funkcionišu zakoni po tom pitanju. Jasno. Ima neko na telefonskoj vezi, dobro jutro, pa ćemo onda se... Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. To mi se zreći na vezi. Vidim, Milica otvorila dosta tema, ja bih samo da se na dve osvrnem i da postavim jedno pitanje. Dobro. Ona je jako mlada i ne zna šta se dešavalo posle Drugog svjetskog rata. Mi smo preko
Rumunije i Bugarske uvezli jedno 500.000 Roma koji su u karavanima, ja znam to povezno na svojim se očima gledao, bez nikakvih pasoša prelazili u Srbiju. Tako se menjala postepeno demografska struktura stanovništva u Srbiji. Dan danas je situacija ista, vi ne možete, 50% Roma u Srbiji nema lična dokumenta. Nije samo u pitanju. Situacija ista je sa muslimanskim stanovništvom koje je ovdje dobilo veća, mnogo veća prava nego bilo gdje u svetu. Mm-hmm. Ova situacija koja je sad u Maroku bila, da se potpiše dokument o ovim izbjeglicama, mislim da to je potpuno Đorđije, što je stvarno neprimjereno, da se ni u jednim vestima to ne pominje, da je potpisao u ime države Srbije da može da uđe bilo koja izbjeglica i da niko ne sme da ga pita odakle iz koje zemlje je došao. Ja se slažem da država ne sme da bude ugrožena, ali državu ne čini samo režim. Na režim uvek mora da se vrši pritisak da ne radi iza leđa naroda i da čuvajući pre svega mišljenje naroda i držeći se njega, čuva i državu u kojoj svi mi živimo. Dobro. To je jedna druga stvar, htio bih da joj kažem, znači da sugerišem da ne brani režim po tom osnovu, moramo stati pritisnuti režim da se ponaša onako kako treba, a ne kako hoće. Dobro. Druga stvar, vezano za Američke države, jedina svaka zemlja kao što su Američke države, znači Velika Britanija, ona naravno postiže svoje strateške ciljeve tako što izmišljaju demokratska prava, izmišljaju demokratske postupke koji sami ne poštuju i naravno to im se mora reći u lice. I ne možemo dozvoliti da organizacije koje su pale s neba, koje su strani agenti, to je mislim jasna činjenica, da u ovoj zemlji imaju mnogo veća prava nego recimo njena stranka koja se bori za narodno jedinstvo i za promovisanje nacionalnih vrednosti Srba u ovoj državi. Dobro. Milice, pitanje. Ajde, pitanje. Kakav je konkretno vaš stav prema Kosovu? I za da znate, ako je pozitivan u smislu koju mi imamo, patriote, mi ćemo ga po svaku cenu braniti. Kažete žrtve. Naravno, istorija čovječanstva, istorija stradanja i ratovanja, tu se ništa ne može učiniti. Prema tome, ne bojte se od toga. Moramo se boriti za svoj cilj po svaku cijenu. Dobro, hvala. Hvala što ste javili. Dobro, stav po pitanju Kosova čini mi se uopšte poznat, ali imamo kratko da bismo... Vjerojatno gospodin nije pratio ranije što smo govorili. Mi smo upravo i pričali o deklaraciji koju je ministar Đorđević potpisao i upravo smo to i osudili i zbog toga smo i otvorili temu o migrantima i slažem se sa vama da je neophodno napadati sve loše odluke režima. Ja sam samo rekla da ću ja to raditi onda kada ja procenim da je to važno za državu, a ne onda kada mi za tako nešto daju instrukcije nekakve strane ambasade, kada ću ja praviti proteste protiv vlasti. Znači, onog trenutka kada mislim, a sada mislim da je to važno da se napadne i da se otvori ta tema, ja to i činim. Isto tako smo reagovali oko Kosova i Metohije, kada je predsjednik predložio razgraničenje, protivimo se tome, smatramo da su Kosovo i Metohija imperativ opstanka naše države uopšte, da je to ogledalo naše, da li smo država ili smo kolonija. Kosovo i Metohiju treba braniti, svaka opcija je na stolu, treba izbjegavati svaki oruženi sukob, ne nasjedati na provokacije, ali to ne znači da ćemo mi gledati kako nam se dešava neki pogrom novi. Najvažniji nacionalni zadatak srpskog naroda jeste da ne dozvoli novi Jasenovac, novo Jadovno i novi Martovski pogrom iz 2004. godine. Znači, mi moramo da učinimo sve da tako nešto ne dozvolimo i nikakva potpisivanja, parafi, sporazumi i ostale stvari koje bi na bilo koji način zaokruživali njihovu državnost ne dolaze u obzir. Znači, tako nešto nije opcija. Milice, Crna Gora u 5 minuta. Crna Gora u 5 minuta. Crna Gora ne može stati u vekove, ali ajde da budemo sada konkretne. To je strašno što se tamo dešava. Posljednjih par meseci teror je kulminirao. Predstavnici Demokratskog fronta kao najjače opozicione stranke, to jest koalicije u Crnoj Gori, se nalaze na udaru režima Mila Đukanovića, koji očigledno panično ide da ukroti svaki drugačiji glas. Medojević se nalazi u zatvoru, čovjek štrajkuje glađu, 12 dana je u pritvoru zbog toga što su ga uhapsili nakon napuštanja Narodne skupštine. Opozicija je tražila reakciju Ustavnog suda i rekli: vi ste ovog čovjeka uhapsili bez skidanja imuniteta, prekršili ste sva njegova prava. Ustavni sud je tu rekao otprilike da
ili apelacioni, ne znam sad šta je konkretno na kraju rekao Ustavni, vjerojatno je to potvrdio, da imunitet traje samo, možete misliti, dok traje skupštinska rasprava, a kada izađete iz posle skupštinske rasprave, vi više nemate imunitet. To je takva jedna notorna budalaština. S druge strane, Knežević je malte ne zatočen u skupštini, jer ima saznanje da će biti uhapšen ukoliko skupštinu napusti, tako da on čovek i boravi u skupštini kao nekakav zatvorenik institucija tih kvazi u Crnoj Gori. Mora Beograd hitno da reaguje, ne samo zbog toga što se progoni opozicija, već zato što se ugrožavaju prava srpskog naroda, pravo na jezik, pravo na izjašnjavanje o nacionalnoj pripadnosti. Mi ovde govorimo o nacionalnim manjinama koje žive u Srbiji, kojima smo dali sva prava. Ja sam mnogo srećna zbog toga i mislim da je Srbija posljednja multietnička država na Balkanu. Ali ajde da vidimo, možda i šire, ajde da vidimo šta se dešava u Crnoj Gori sa našim narodom. Gde je reciprocitet, gde je odgovor Beograda? Oni pokušavaju da nas vedu ispod 20% na popisu, progone Srpsku pravoslavnu crkvu, rugaju se mitropolitu. A mi ne reagujemo. Mi ne da ne reagujemo, mi se ponašamo kada je to u Bangladešu, tamo negde, pa kao jao strašno, ali nema veze šta imamo mi s unutrašnjim pitanjima Bangladeša. Znači, to je naš narod, u ostalom, to je naše istorijsko pravo, srpski faktor je prisutan u Crnoj Gori. To što oni sada to poništavaju, pa ne možemo mi na to da pristanemo, to nije legalno stanje. Jesmo mi priznali nezavisnost Crne Gore, ali nismo priznali da oni terorišu srpski narod. Znači, na ove mere mi nismo posebno, što mi jako dobro znamo koliko ti Montenegrini Milovi čeznu i vape da dođe u Beograd. Znači, mi imamo poluge i tekako njima da kažemo, ljudi, vi znate da je vama Beograd i Meka i Medina. Nemojte da se igrate više sa progonom našeg naroda u Crnoj Gori. Bila sam dole u Nikšiću, održali smo tribinu, jako vodim računa da nikad ne zaboravimo naš narod u Crnoj Gori, da ne zaboravimo Crnu Goru. To je nešto što je podjednako važno kao i Republika Srpska i Kosovo i Metohija i moramo da budemo svesni. Ono što radi vlast u Crnoj Gori, ne radi narod. Znači, odluke njihove su i anticrnogorske, one su protivne i crnogorskoj tradiciji koja nije ništa drugo nego srpska tradicija. Ovo je bila Crna Gora u 2,5 minuta. Ali dobro, u svakom slučaju negdje smo dali odgovori na pitanje šta mi treba da uradimo, ćutimo u ovom trenutku, iako ne treba tako, treba da bude drugačije. Jel očekuješ da će da ćemo dati neki stav, da ćemo se pokrenuti ili ćemo... Ne očekujem iskreno. Mislim da još uvek se ne otvara pitanje Crne Gore. Verovatno je njihova procena da u ovom trenutku je Kosovo i Metohija dovoljno veliko žarište da ne bismo izdržali da otvorimo još jedno, ali prosto imala je vlast dovoljno vremena. Znate šta? Moj stav je poznat oko prethodne vlade, demokratske stranke i svega ostalog, ali Srpska napredna stranka od 2012. godine na vlasti imala je vremena da sve ono što spočitava kao lošu odluku prethodne vlasti barem pokuša da koriguje. Znači, ljudi, ne možemo više da pričamo šta su radili oni, a s druge strane nastavljati tu politiku. Ajde vidimo šta ste uradili vi. Što se tiče Crne Gore, niste uradili ništa. Znači, napravljeni su sada neki minimalni pomaci, otvorena je ta srpska kuća. Ja uvek kažem, jer hoću da budem objektivna. Znači, skidam kapu, super, sve je to u redu, ali to nije dovoljno. Znači, imamo teror, imamo progon, imamo ugrožavanje prava. Gde su naše institucije da reaguju? Mislim da se ništa naročito o tome neće promeniti, ali vidjet ćemo kako će naši Srbi odgovoriti. Oni imaju večeras opet protest u 18 časova, imali su nekoliko zaista masovnih demonstracija. Kad kažem, nisu to samo i Srbi, to su i drugi ljudi. Medojević se čak izjašnjava kao Crnogorac, ali on je čovek koji je opozicionar i zbog toga je ugrožen. Tako da moramo da reagujemo na takve stvari, jer ako oni jednog političara tako diskriminišu, pa šta će običan narod da očekuje onda? Dobro, Milica, hvala mnogo na izdvojenom vremenu, hvala na ovako dobrim i kvalitetnim odgovorima. Mislim da su gledalci bili zadovoljni. Hvala vama. Ja ću samo zaokružiti ovu priču sa Republikom Srpskom, koju smo nekako zapostavili. Gospodin Dodik, predsjednik, trpi zaista pritiske da uvede Bosnu i Hercegovinu u NATO. Bosna i Hercegovina nije u NATO još uvek zbog odluke Republike Srpske da ne potpiše MAP sporazum i tako dalje. Njemu je obećano da će mu biti ukinute sankcije
ka Americi koje ima, dakle, ukoliko bude pristao na tako nešto. Znači, to je pritisak koji na njega vrše američki ambasadori. Moja saznanja su i prateći medije tamo da je on rekao ne interesuju me vaše sankcije, Republika Srpska će ostati dosledna, mi ne želimo ulazak u NATO, mi smo vojno neutralni. Ako predsjednik Dodik, kao predsjednik entiteta, znači ne država, entiteta, može njima da kaže ne i da ostane svoj na svome i da dalje pobeđuje i da dalje napreduje, onda zbog čega bi Srbija klimala glavom pred svakim zahtevom? Eto, to je jedna poruka kako može kad se vodi prava politika i da može da se kaže ne, a da nema neke krupnije posledice. Hvala, Milice. Molim. Poštovani gledalci, u nastavku emisije slede najvažnije vesti iz zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Onda će mi se pridružiti gospodin Lutovac, predsjednik Demokratske stranke. Ostanite uz program Naš Balkan televizije.